Ivana Vidića je na nivou. O ne, omaši nogu. Kako nogu ti omaši? Pa ja nogu loptu ne omaši. Kako mora ti igra? Pa ona igra samo da ne umaši. Znate ko s kim igra? Znate vi ko s kime igra? Ja igram ovako. Sada ja igram ovako. Ovako ja. Aha, sad. Auto. A ti auto je auto. Auto. Gdje dalje? Hoće. Ne daj ti ja. Penal! A penal viš koliki je gol? Nije penal, ti je gol! Pa ti je na ruka tipa. Keto. A ljudi, Renat je bio! I Rena, nemoj da me nerviš. Vratila je rukom! Ej, Miša vata rukom, si ga vidio? Ali ne gol. Pa ti je ne gol. Pa zato što nisi gol. Ajmo sa vamo. Hoću da manjka. Gotovo je, skalavio si. Nema. Ja sam igrao. Ne može! Ne izađeš! Nije potrebno ovo. Izađi. I ovako se budu. Neće znati igre kad ne bude igrao. Ne vešam. Evaj mene! A ga vidiš! Vidić. Evo te vidić! Bravo, čio. Vidi. Odbranika cilja. Bio kad je toliko. Daj! Prvo te veliko kreće ne bi boleti samo. Ne, samo plaće. Niko te ne bi već samo potreba. A, ručina bile. Ja sam kapitan Srbije, vidiš. Nije Dejan Stanković je. Nije, on je tu. Onda ja sam Kastilja. Ti si toliko. Kastilja, uzme ovako dok mi gura. Da bi uzela. Kad? Pa kada? Da igraš dole pa nema guranja. Pa uzme ovako što make kad te utupati da ima gol. A ti idi na gol. Idi na gol. Ajde, ti si gol. Za malo Kastilja zna. Ja sam se igra sam. Pa napadajte i vi, nema, šta vam je? Sao, svađate se za gol. I neće niko izdobacio. Hoće neko primiti loptu? A kaže ja imam dvoje ispred sebe i ja nekom dajem loptu i moj gol. Kud letiš koji une? Plaća je. Kud? Sipa! Korner je bio. Pa ne može tebe da bude korner. Ali ne da bio sve ako mi ja uzela. Čuti. Gol! Vidi gol! Pazi, Mišo, nemoj se valjati po betonu tu. Nemoj po betonu, Milice. Polupaćeš glavu. Milorade! Evo sama sam ja. Nije sa tvojom timu, daj meni. Evo ga! Jel je sufi show? Sve ti bilja ništa ne uživaj. Mišo, nemoj da se bacaš tuda po betonu, polupaćeš zube. Još je Ti nisi golman, penal. Gotovo je. Oj, nema, pazi, šuti odatle. Penal, gola na gol. Gol, ne možeš biti. Pusti Janu, Jana je najmanje igrala, svih vas. Penal je s pola terena, pola terena. Onda ima gol. Gol, koliko? Mišo, nemoj da se bacaš po betonu, polupaćeš zube. Nisam ja gol. Milorade, jesi slušao šta sam ti rekao? Ti tebi gol. Demo gol, ajde. Milorade, jesi čuo šta sam ti rekao? Nemoj slučajno se bacaš po betonu. Valjda ruka, nego gol. Ajde, ljudi, Maša, Cipar! Imamo navijače da suštaju teren, neredi izbijaju. Kakav promašaj! Šta je ovo? Sad gradi se! Tako ne šlo,
Pa padne sama i onda... Pazi malo. Hej! Gotovo je. Nemoj Mišo po betonu da se valjaš. Meni je dole. A daj Gojko. A daj napude da mi se vajta. Saša, recimo da se ne valja, polupat će zubom da umaril nije udario glavom. O ćošak, od terase. Nisam ni pipnula ovo. Tvoj oddaj Janine. Vajda nam se tebe uvek prva lopta ide. Zašto se odbram prvi? Zato što ti smota, ne zašto. Meni! Meni koja je kilo? Koji si ti kila mene za vaš pati? Ejka sina sina. Evo mnogo. Pusti ga. Ne daj nikom, nikom ne daj. Nikom ne daj. Nikom ne daj. Niko ne dao. Nikom ne daj. Nećete dajte nikom ne dao. Bilačka, niko ne dao. Sad ja jesam. Šta si ja napad? Mazlović. Daj napad. Niko da napad. Daj napad. Ja ću tebe. Napada Ja kaj ću tebe da napadam, ja ću tebe. Ja ću Vojtova da napad. Ja ću tebe koji dao mojim igračima. Stavljam na predstama. Moja napada kaj ti. Gotovo je, posvađali su se, gube, Moja napada kaj ti ne uspeva. Penal. Ovo je kašilja. Pazi, ode lopta Dišenkoviću. Stani da vidim gdje je. Ljudi, Vojta se odgovara. Sad ja stao, sam se ukružio i nisam zapisao. Šta ne pravi? Nemoj pokvariti nešto. Idi kod te kabinete. Evo, ej. To kata. Idi ko strime tamo. Go. Kilonja. Dejan, evo, djeca su to. Nema ni Nena, što je žensko, nema. A ja vam vidio Coca-Cola i ti. Na voju da se snajde. Nema ništa boja žensko. Ma nemoj. Nema nošama. Dala bi Kaća gol, da se tako ne već. Ka šta sad bi? Šta sad bi? Kaj se piše sa